sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu radimo jedan onako malo više na dramatičnoj strani, dakle nije nešto prirodno, ali otprilike dramatični look za dan zaljubljenih. Ne znam kako bih sad ovo nazvala, ali dakle imamo neke te nežnije nijance, ali opet cut crease, velike trepavice i onako malo istaknuti usne. Tako da, eto, to sam imala danas u planu. Vi obavezno lajkujte ovaj video, ne zaboravite da se pretplatite dole na moj kanal za još ovakvih tutorijala. I ukoliko želite da znate kako sam došla do ovog make-up looka, vi onda nastavite da gledate. E ovako, mešam dva pudera, pošto želim onako neki malo prirodniji ten, ali ipak želim pokrivnu moć. Mešam Bourjois Healthy Mix puder u broju, sad ću vam kažem, 54 bež i Maybellinov Super Stay u broju 28 soft bež. Ovaj Maybellinov je onako posvetliji i ovako ću prstom prvo malo razmazati, a onda sve to sa sunđerčićem lepo utapkati. Bitno je da napomenem da mi je sunđerčić mokar, dakle oprala sam ga pre nego što sam počela da se šminkam i vlaženje, dobro ga iscedila. Tako da će još lepše naneti puder. Nakon pudera uzimam Catrice Liquid Camouflage, ovo je sada boja 005 Light Natural. I stavljam ispod oka, ovo mi je možda malo svetliji, ali mislim da može da prođe. I stavljam ga na kapak. I uvek radim prvo jednu stranu lica, pa onda drugu, da mi se ne bi osušio korektor na jednoj strani. Odmah ću setovati predeo oko očiju rimelovim puderom Stay Matte. Ovo je broj 001 transparentan i to samo radim ovdje oko očiju, dakle ispod i na kapak. Tako i na ovoj drugoj strani. Danas se družimo sa dve drugarice. Jako ne poludim sa mojim licem. Svaka meni čast. Mislim, ako dosad nisam pogudala. Obrvi crtavamo SS-ovim dom za obrve. Onaj svetliji kao i uvek. I prvo ću da raščešljam. Da vidim tačno gdje mi se koja dlaka nalazi. I onda ću četkicom prvo donju liniju da iscrtavam. Pa da povlačim napred. Pa onda gornju liniju. Kada završim sa donjom. E tako, da bi obrve bile malo prirodnije, uzimam Essence-ov ovako kao gelić za obrve. Moj je jako star, znači imam ga baš davno, morat ću da ga menjam. Pri kraju je, ali još uvek radi posao. Dakle, prednji deo raščešljam na gore. Dok ovaj idem na gore, ali malo ovako u stranu. A ovaj na dole, ali u stranu. Tako isto i drugu. Setujemo lice, također rimel Stay Matte puderom, ali u broju 003, nalepnice ovdje, ne znam kako se zove ova boja, znam samo broj, dakle 003, i uzimam veliku pufnastu četkicu, uzimam proizvod i utapkavam u lice. Bitno je da ove kamene pudere ne trljate po licu, ne vučete ovako, gore dole, već utapkavate da ne bi pomerile puder tečni koji ste nanele već. Dakle, ovako ćete da ga setujete tačno na mesto. Što se tiče bronzera, želim da mi bude mat, ali neka prirodnija boja. Dakle, uzimam Flormarov kameni puder u broju 192, Peachy Beige. Njega stavljam kao bronzer.
isti taj brozid ću da provučem malo niz nos, čisto da mu dam malo dimenziju. Da ne bude ovako skroz čist beo i da ga malo povežemo sa ostatkom lica. Što se tiče rumenila, želim i ono da mi bude mat, dakle, zbog toga koristim Golden Rozovo rumenilo. Ovo je Soft & Silky 09 Soft Rose rumenilo. Dakle, rozikasto je, a mat je. I stavljam na vrhove jagodice, ukoliko ne znate. Onda se ovako napućete, nasmejete. Šta je ovo, ne znam. I stavite na vrhove jagodice. Ja volim da stavim i ovdje na zadnji kraj jagodice, jer mi to dodatno podigne jagodice. I kao što sam vam već pričala, ukoliko preterate, uzmete onu četkicu kojom ste nanosili kameni puder i polako blendate ka spolja. Highlighter zamislite. Da, uzimam ga na ovako jednu malu pufnastu četkicu i stavljam na vrhove jagodica. Ovaj highlighter se zove Goddess of Fate, pošto me svi pitate. Mnogo je lep, ali devojke koje su tamnijeg tena, bit će im previše svetao, jel te? Bit će mnogo beo. I meni je čak za nijansu, ali može da prođem. I stavit ću ga na vrh nosa, odnosno ovako, niz nos. I ja ovdje ne stavim ovdje. Dakle, ne na bradu ovdje, pošto imam masnu kožu. Da to ne izgleda masno, već ovako ovdje, jer nekako kada okrenete neki profil, lepo će da sija. Povezat će se. Dakle, nemojte nešto previše, ali eto, uprilike tako. Malo ću staviti iznad obrve, čisto da mi ne bude nešto previše mat ten. Ali ništa mnogo, dakle, samo da se malo sija. Ne znam da li kamera malo hvata tu. Samo onako blago presijavanje, dakle, neću ništa napadno, ništa ozbiljno. Ok, ja sam završila jedno oko, pošto nisam mogla da se dogovorim sama sa sobom šta želim da radim na očima. Tako da sam van kamera završila jedno i evo vratila se da odradimo zajedno ovo drugo. Prvo što sam koristila u pregibu jeste rumenilo Golden Rozovo koje smo stavljali i na obraze, jel te? I ovako na veliku pufnastu četkicu i onako široku pregibu. Što se tiče četkica, ja stvarno obećavam, odradit ću video. Dakle, sve moje četkice su iz Aleksandra, ali su jako stare, mislim nisu baš nešto puno, ali aktivno radim sa njima 2 godine, tako da perem ih, nosam ih, izlizali su im se brojevi, a svi želite da znate koje četkice koristim. Tako da ja moram da prečešljam malo sajt da nađem svoje četkice, da nađem njihove nazive, tako da obavezno to snimam. I to će uskoro da bude čim ja sednem i nađem vremena da nađem sve te četkice. Dakle, to isto rumenilo stavljam i na donji kapak. Onako malo šire, pošto je sljedeća nijanca koju ću naneti tamnija, a ona ide malo uže u pregib. Ponovo sam se vratila na rumenilo, čisto malo da pojačam intenzitet i čisto da iskopiram ovo drugo oko, da ne budu različita okanca. Nebitno, završavam sa rumenilom. Uzimam Aurinu Bon Bon paletu broj 06, paletu, senku broj 06. I na manju pufnastu četkicu od one prethodne. Ova četkica je iz Oriflame-a, tako da nisam sigurna da li možete da je nađete. Još uvek, jer je odavno imam. Ovo nijansu stavljam u pregib. I ovdje na zadnji kraj oka. Uh,
Da, nisam sigurna ni da li možete da nađete ovu senku, ali na onim aurednim štandovima, na onoj zadnjoj polici gde su neke sitnice, ja sam je tu našla. Tako da možete pogledati tu, nema je gore kao one klasične njihove senke. Mislim, pogledajte, jako je mala i onako u nekoj plastičnom pakovanju, baš onako jeftinom, ali boja mi se baš sviđa i onako je aktivno koristim dugo. Ovu nijansu stavljam na kapak, pa se vraćam na onu veću četkicu da izblendam i sve tako dok ne postignem intenzitet koji ja želim. Ovu istu nijansu spustit ću na donji kapak, malo uže od ove prethodne roze, ali ništa posebno ne pazim što se toga tiče. I sa ovom istom četkicom ću malo napakovati ovdje senku, da imam materijal šta da blendam, jel te? I vratit ću se na onu manju pufnastu četkicu da izblendam ove krajeve. Tako, postepeno se vraćam na onu aurinu senku, kao što sam već rekla. Dakle, sve vam je ovo, korak po korak. Ali je jako lagano, tako da mislim da ćete moći da postignete, odnosno moći će onaj ko se ne bavi nešto šminkanjem, ko nema neko znanje u ovome, mislim da će moći. Otprilike ćemo da stanemo ovdje. Sljedeća senka koju uzimam je iz čokoladne palete od Too Faced-a. Prosto ovo je senka koja meni treba, to je ova ovdje, neka tamno brown ljubičasta, zagasita boja neka. Nisam sigurna da li možete negdje da nađete ovu boju, ali sigurno možete, ali je, baš imam u ovoj paleti, zato samo ovako, mislim, samo koristim ovu jednu senku iz ove palete, tako da ne znam šta bih vam rekao. I stavljam je na zadnji kraj oka, uže od one prethodne aurine senke, ovako je pozicioniram, a onda uzimam onu drugu četkicu i blendam i sve tako u krug. Dobro, kada je senka konačno onakva kakva želim da bude, uzimam onu istu četkicu kojom sam stavljala ovu tamnu ljubičastu iz Too Faced-ove palete čokoladne i uzimam na tu četkicu i na donji kapak provlačim da ga malo zatamnim. A onda na ovakvu jednu četkicu, onu aurinu senkicu i to malo blendam, pa na onu veću, bez proizvoda, malo omekšavam ove ivice. Sljedeće što radim jeste, dakle, pravim ovaj kao neki polukat kris, uzimam korektor Catrice-ov što sam koristila na licu, broj 005 i uzimam pljosnatu četkicu. Ove pljosnate četkice su mi se toliko iskvarile od pranja da je stvarno vrijeme za nove. Ako neko zna neke dobre četkice, molim vas pišite mi jer stvarno ne znam. Uvek će mi negdje nešto faliti, dakle ostavljam to i pravimo neki polukat kris kao na ovom drugom oku. E, kada smo to završili, na korektor stavljamo highlighter koji smo koristili na licu, na pljosnatu četkicu i utapkavam preko ovog korektora. Ovaj isti highlighter stavljam u ugao oka i ovdje malo na donju liniju, odnosno na donji kapak. I vratit ću se na onu aurinu Bon Bon senkicu 06 da malo izblendam
ovu šimerastu nijansu. Tako. I stavljamo crnu olovku u voljenu liniju. Ali samo do, ne znam, nije prve trećine možda oka. Da, do prve trećine. Ovamo ne stavljam, mada ne znam. I na gornju liniju. Ono što najviše mrzim. A toliko mi znači. Dosta mi je drugačije kad stavim i kad ne stavim, tako da. E, stavljam Sofijine trepavice broj 5. Ja se izvinjam što u svakom videu koristim ove trepavice, ali verovatno ste ih shvatili. Ja kad se zalepim za nešto što mi se sviđa, to je to. Dok me neko ne natera da probam nešto drugo, ja ću se držati samo toga. Tako da, dok nekada ne probam neke druge trepavice, koristit ću ove. Tako da, jasno vam je da non stop koristim jedne iste, u smislu nisu nove. Dakle, koristim ih po nekoliko puta, stvarno. I što se tiče lepka, koristim Duo lepak sa zelenim slovima, ne znam kako bih ga nazvala. Ali mnoge me pitate, mnogi devojke me pitaju gde mogu da nabave ovaj lepak. Ovaj lepak možete naći u Aleksandru, tako da meni je ovo sigurno jedno peta bočica ovog lepka. Istrošim ga do kraja, ne menja teksturu i lepo mi lepi trepavice, lepo drži. Lak je za korištenje, ima ovu četkicu, tako da je to vrh. I tako, samo malo je poenta, u stvari poenta je da samo malo sačekate, vjerojatno kao i sa svakim lepom, da sačekate da se malo on stegne kako bi se odmah prilepio za vaš kapak, da vam ne bi šetao. Tako da, eto, sačekate koji sekund, ne previše. Vidjet ćete, ovaj lepak poprima plavu boju kada se suši. Tako da, otprilike, bit će vam jasno kad je suv. Što se tiče ovih trepavica, vi možete koristiti naravno neke manje trepavice, ali mislim da sam već pričala. Ja imam nekako veliki prostor između samog oka i obrve, dakle nekako veliki mi je kapak. Tako da meni odgovaraju ove veće trepavice, ali malo prirodnijeg izgleda. Prirodnijeg. Tako da, to je to. Birajte trepavice shodno svom oku, nemojte da stavljate neke velike ukoliko imate malo oko. Ja volim baš ovakve. Znači, kao da sam ih ja pravila, toliko mi se sviđa. Prekidam priču, uzimam maskaru, ovo je Evelinova maskara, srebrna. Uvek nju koristim, tako da to verovatno i znate. I stavljam na svoje trepavice, da se ne bi vidjela. Ispod ovih... Znači, obožavam kad se ubodem. Znači, to mi je umiljena stvar. Što se tiče usana, koristit ćemo Golden Rose Matte Carmine kao i uvek u broju 01 i u broju 24. A ispod toga ću staviti Flormarovu olovku. Znači, pogledajte vi kolicno je ovo. Znači, premalo. Broj 229. I ovom olovčicom iscrtavamo usne. Tako, onda uzimamo Golden Rose Carmen u broju 24. Ovo je neka zagasito ljubičasta nijansa. A kada sam njega stavila, stavljam broj 1 preko celih usana. Ovo je jako svetla roza nijansa. Dakle, u sredinu, a onda prstom blendam na ovaj spoljni deo usana. Vi uz ovu šminku možete staviti
stvarno bilo koji karmin. Dakle, može to biti neki sjaj samo, može to biti nešto roze, mat, stvarno je sve jedno ili nešto jače. Ali eto, ja sam se odlučila nešto između, dakle, neutralno je, ali ipak onako jače, dakle, u smislu nije ona jaka ljubičasta, nego je neutralnije ljubičasta, ali opet jača. Ja kad počnem da trtljam, to ste vjerojatno ishvatili do sada. Društvo, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali i da vam se dopada ovaj make-up koji smo kreirali zajedno, tako da eto. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!